I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što ste vidjeli, rank 1 smo završili u Weekend Ligi. Iako je bilo mučenje onaj prvi deo, u ovom drugom delu smo mnogo bolje igrali. Mogu da kažem i mnogo bolji gameplay bio, pa sam uspeo da izvučem ovaj tih koliko, desetak utakmica bez poraza, sve smo pobedili. Tako da, na kraju 17-3 skor, rank 1, to je ono što je bitno, znači, bez obzira da li imate 16 ili 20 pobjeda, iste nagrade ćete dobiti. Pre nego što krenemo sa ova tri crvena pika, s obzirom da sam završio u nedelju ovaj Weekend Ligu, ja imam pikove, a neki još uvek čekaju, naravno, EA radi ono što najbolje zna, nešto su zeznuli. Kao što vidite, ovo je ekipa. Da li ćemo nešto menjati? Ne znam. Imamo za sad preko 300.000, jedino ako dobijemo nešto ovaj veliko, pa da uzmemo, mislim da je sledeći upgrade Mbappe koji mora doći ovde. Sad kako ćemo doći do 1,5 milijuna, vidjet ćemo da li možemo preko nagrada, pa sad, ajde da vidimo. Da vidimo crvene, naravno Sona ako dobijemo crvenog, igraćemo ga šta da radimo, i naravno Fodena ako dobijemo crvenog, potrudit ćemo se da ga stavimo u ekipu. Ajmo da vidimo, mada Fodena sam viđao da dobije ljudi, a Sona baš retko, ali RTG account, mada je Brstimir, znate da ovde slabo šta nam dava iz crvenih, ali ajde vidimo, idemo redom. Daj nam tog Sona. Za malo Son. Dobro. Aspi, my captain. Plavac, doktor. Odlična slika. Znači, on je uvek nešto pokisao, ali dobar je. Ajmo da krenemo na treći ovaj pik. Suarez. Dobro, nisam viđao da se dobija toliko baš često. Suarez, 94 finishing, sve to super, ali nije dovoljno agila, nije dovoljno brz i 3 skill moves, ali Suarez, njegovom prime u Liverpoolu, jedan od najboljih igrača Premier Lige, sigurno, odnosno pogotovo napadača. Uzet ćemo Suareza, ovo je već, kakve znaju da daju nagrada, ovo je već odlično. Ali, da li može i Sonaldo? Da li može Sonaldo? Sonaldo, ne. Nema ni Fodena, ni Sonaldo, nema ništa. Uzet ćemo ovaj Chuameni, šta ja znam, 83, opet ne znači nam toliko ni ovaj rating. Uzet ćemo ovaj Chuameni, zato što on može da se koristi za razliku od Inijeste. Standardne nagrade, Suarez je činio ove nagrade, da možemo kažem da je ok, ajde. To je što se tiče crvenih. Sad imamo Ultimate Pack i dva Team of the Week Packa, i ovdje ja mislim da ima jedan tu Rare Gold Players Pack, da, to ćemo isto da otvorimo, ne znam od čega je to, to ja mislim iz Objective za nešto. Daj nam tu nešto, ne da, dobro, tu ne da, tu se ni ne nadamo, ali ajde vidimo, dobro. Ajmo sad da vidimo. Vi ostavite ljudi like na ovom videu, subscribe za nastavak ovih nagrada. Biće vjerojatno ponedeljak, utorak, to je raspored. Ponedeljak, utorak su highlightsi, dva dela, sreda idu nagrade Weekend Lige, četvrtak nagrade Division Rivals, a svaki dan su streamovi, tako da imate link u opisu ovog videa za Trovo. Svaki dan smo tamo među 4 do 7-8 sati, koliko izdržimo, ali svaki dan smo live, tako da zapratite tamo ljudi i ispratite to. Odva nećemo otvarati, to je nešto bez veze, ali idemo odmah. Premium Team of the Week, Foden ili Son, oni su jedini ovde profit. Fasnacht. Nastavljamo ljudi gde smo stali, naravno ona priča da će biti bolje nagrade, što bolji rank uzmete, od toga nema ništa, to vam je jasno. Mesečnih nagrada govorili su da će i biti, pošto dobijamo nedeljno ove crvene, mislim da je jasno da neće biti ni mesečne ponovo vraćanje, tako da nastavljamo gde smo stali, kanale nas kako stignu, stavit ćemo ono transfer listu, 3x81, ovo je stvarno teška prevara, nivo kaut. Ajmo Ultimate Pack, pa ćemo se vratiti na još jedan ovaj premium Team of the Week. Walkout, Kane. Ovo je Kane, dobro, nije loše. To je Kane, molim te, smiri se, znači ne vrediš vrata ni 20.000. Dobro, ovo je, moramo skipovati, ovo je već previše. Previše je se zaleteo Kane.
Šta je ovo, ništa ne vredi. Kane jedino, koliko je Kane? 20-30 hiljada, evo 20 i nešto, 25 hiljada. Tu ćemo prihvatiti. Party. E, ovo je, ja ne znam šta je sa serverima, ali ok, partija ćemo tamo. I ovo sve ostalo, ja mislim da to ništa ne vredi. Ovo ćemo sve na transfer listu, ali ne vidim ja tu ni jednog igrača da vredi nešto. Nuno Mendes. Eto. Ultimate pack, možda 30-40 hiljada, plus oni su 30 hiljada, 3 diskarda, to je 70-ak. A da dobije se 100 hiljada za rank 1, to je 170 hiljada. I premium team of the week pack, hajde vidimo. Može li walkout ovaj put? Ne vidimo ovdje nikakav walkout. Vendel. Nažalost, ovi igrači nam neće ni crveni, ni ovi što smo pekovali, nam neće doneti apsolutno ništa. 81, 79 i 76 kartice. Apsolutno nam ništa neće doneti i promjene u ekipi. Mislim, možemo mi menjati, ali ne da ne nešto radikalno, tipa Mbappe ili tako nešto. Ali, upravo ovaj prezime ovog dečka što smo pekovali, to je onako lepo označava šta smo pekovali iz ovog rank 1. Tako da, eto, malo je Weekend Liga izgubila svoju smisao, svoj draž, nagrade su još pogoršali, ako je bilo priča će biti bolje. Šta je tu je, ljudi, ostavite like i subscribe, pa se vidimo sljedeći put na nagradama i vidimo se na streamu da vidimo kako će nam izgledati ekipa za narednu Weekend Ligu. Pozdrav, ljudi.